Vidi ga ovaj ideja kao paparaco neki živi majka. Ne, majke ti ga nabijem. Pomeri se bre. Beži u pičku materinu, Dejo. Ajde, daj kao... Ti ubodo je ubodo. Ne više. Beži majku da ti jebem, Dejo. Beži bre! Ona bre sve ubije na načisto. Neko reći, daj što ima Ljubaj prigađa speš u trag, znam šare. Tu ti nemoj u kobra da iđi iza leđa. Koji ti je kurac, Dejo, Nešto jebem sikće. majku. A znaš čak izašlo, toplo danas. Drži. Daj ja već. Joj paparaco bre. Gledaj bre majku da je jebem u pičku. Pazi, Deo! Pazi, beži. Gledaj šta radi. Drži bro ovu sekiru. Daj bre majke ti ga, beži bre, idem ja nazad. Mate ti sada koji zaporedi na ovo vrst. Puši mi kurac, Dejo, jebem li Ostavi. majku. Ti skinemo. A zvijere valja da se ubijem. Beži bre, Neće da majke. ubijemo, budalo. Ma ja bi ubio, jebem li je sve u pičku. Nemoj da ubiješ. To ti je Deo! Beži! Vidi bre, kurac ti Beži, ovaj Deo nije normalno. Ajmo bre kući. Beži, ja... Ma neće bre, ono to Ujedi je bre. Eto samo pasku, kao malo to je za kurac i onako. Neću da jede možda ljinju. Ne da je. Šta ti je Deo, brate, ne se baviš sa zmiju, majku ti jebem. Ja listu da znaš da sam išao. Kako si je vidio Joco? A? Ne pitaj. A, sikiće. Dobro, si vidio? Igre tu šade bre, ko jebe zmiju. Ajde, hop, hop. Hop. Deo, s*** da za nas. Ajde,